Da li ti znaš kada kreće trajekt? Mislim da znam, ali ne sam da pomislim na to. Mi smo sada u Zagori. U roku od 3 dana treba da se pojavimo u Tandžer Medu rano ujutru na ukrcaj u trajekt za Đenovu. Baš sam hteo kažem, nije nama za kašnjenje kriva ni pustinja, ni Mercuga, ni Zagora, već Mercedes, ljudi moji, jedva sam je izvadio iz tih svetišta da krenemo. Zato smo sada u kašnjenju, a pred nama je možda i najteži deo puta u celoj ovoj marokanskoj etapi. Krećemo se prema severu, cilj nam je grad Fes. Ono što mene u ovom momentu brine je činjenica da navigacija kaže da ćemo 420-30 km preći za 8 sati. Ako za 420-30 km kaže 8 sati, to će možda biti čak i 10, što je posledica užasnih puteva. Shvativši ovo sve, odlučili smo da nam je Fes za danas jako daleko i odlučili smo da se zaustavimo u kampu koji se zove Timnaja na nekih 430 km od Zagore. Zapravo čini mi se od svega što smo videli u Maroku da je ovo nekako najpasivniji deo ove zemlje. To je jugoistok. I upravo ovaj kamp se sada nalazi negde, ajde kažem kao spas za nas kamperiste, usred ničega je, bukvalno. A sada ide nešto čemu se ja radujem još od Novog Sada. Idemo da obiđemo pleme divljih majmuna koji žive u nacionalnom parku u Slobodi. To je zapravo Kedrova šuma, jedno zaista netaknuto prirodno stanište, ali u principu, bar kao kaže Lidija, ne možemo otići tamo u goste praznih ruku, jel da? Zna se kako se ide u goste. Tražimo prvo naseljeno mesto da, što kaže, opremimo se na 100 grama kafe, čokolada. Bonjour. Oui. Ça va bien? Oui, et vous? Alhamdulillah. 2 kilos de bananes, s'il vous plaît. Hoćemo jabuke? Hoćeš ti jesti koju jabuku? I ti? Comme ça? Comme ça, oui. Comme ça? Comme ça. C'est tout, s'il vous plaît. Tout le banane. Merci. Ne znam da li bi jeli oni kikiriki. Jel bi ti jeo kikiriki? Volim. Hoćeš jedan? Može. Majmuni najviše vole kikiriki i jabuke. Bebo! Ne, daću bebici. Nećeš u kamper. Čekaj, bebi, da damo. Jo, što si ti mator bezobrazan tako. Kako si tako bezobrazan? Evo ti bebice. Bebici! Ovaj ceo region je vrlo interesantan zato što se nalazi na visoravni, pa se sad između 1600 do 2000 metara nadmorske visine, sve je ravno gotovo kao tepsija. Da samo podsjetim, Kopaonik je na 1600 metara nadmorske visine, zamislite da tu Žive majmuni. pred nama je ogromni atlas kojeg sada prelazimo preko drugog prevoja, istočnog prevoja. Mogu da vam kažem da mi je on mnogo zanimljiviji, nekako je živopisniji, lepše su boje, nije tako velik uspon, nije tako velika strmina, sve onako baš nekako lepo i pravo je uživanje voziti se takvim putem na pravi vozački put. Do Fesa ima još dosta da se vozi, usput nam je grad Ifrane, on je studentski grad i za njega važi da je marokanska, švajcarska, zaista je ono, ceo Maroko je lepo, ali ovo je ovako baš utegnuto, svaka travka na svojem mestu. Tu je inače i skijalište, pa možemo reći da je to onako jedan Maroko, St. Moritz. Gde ste, Novosađani? Odakle si ti? Beograd. Beograd, je da? Otkud ovde? Evo, došao sam 2 nedelje sam gde se vozi. Obišao sam onako 80-90% ovih turističkih atrakcija i evo, preko sutra traje. Zahvaljujući tome što vozimo kamper van, dakle kamper napravljen na bazi kombija, uspeli smo u Fesu, gde je teško parkirati i motocikl, da se parkiramo u strogi centar grada.
uvek oni imaju to neko rezervno mesto za kamperiste. Za 5, najviše 10 eura, stvar se apsolutno rešava da je kamper na dobrom mestu, da je bezbedan i možete slobodno da krenete u šetnju i razgledanje grada. Iz Fesa pravac sever prema Čau. Sam stvarno ne karikirao ljudi. Ne znaš kako se zove? Chefchaouen. Chefchaouen. To je, Najlepši grad u Maroku, plavi grad. Ja da čekam da stignemo tamo. pošto smo se dosta zadržali u Fesu, do tamo ima još 200 nešto kilometara, i opet smo zanoćili usred ničega i opet je to motel ili hotel, ali ovog puta fantastično originalan smeštaj. Očigledno je tu bio javni bazen sa velikom plažom, koji nešto i ne radi ovako van sezone, i oni su odlučili da naprave pravi jedan kamp ili kamper odmorište u samu ivicu bazena. Ovako, Lidija, moram priznati, nismo bili smešteni. Nikada. Na plaži bazena još nikad nismo spavali. Ali ono što meni se dopada je da nikad u Maroku ne znaš šta ti donosi sledeći dan. Evo, za doručak smo dobili svež baget i marokanske palačinke. Marokanci su jako gostoljubivi i sve to za jednu noć košta oko 12 eura. Smeštaj kampera, tuš i doručak. Gde idemo brzo? Kako se zove grad? Chefchaouen. Opet ista šema. Nađeš parking blizu Medine, javiš se šefu, daš mu 50 dirhama i dobiješ fenomenalno parking mesto. A kada su Medine tema, moram kažem, u ovom plavom gradu, neću da kažem njegovo ime namerno, je po meni najlepša Medina što sam ja vidio u Maroku. Nije prevelika, ali sve je tu. Odlični restorani, jako se dobro jede. Znaš šta je novo? Nema više chicken pastije, sve su rasprodali. Ovo jedu iza tebe, kako se... Sve mi ova pojela. Poručila sam tažin od škampa. Poručila sam pečene zelene paprike sa paradajzom. Poručila sam malo patliđana sa marokanskim začinima. I ono što ja najviše volim, a to je piletina sa zelenim maslinama. Baš me zanima kako je to ovde u ovom delu Mediterana. Hrvatska, Slovenija, Italija, Francuska, Španija, ceo krug po Maroku. Na ovom mestu završavamo našu, da kažemo, turneju od Novog Sada do Sahare. Reklo bi se da smo 2 puta prošli kroz 2 kapije sveta. Prva je bila na Gibraltaru, a druga u Zagori na ivici Sahare. Ostalo je još samo da se ukrcamo u trajekt za Đenovu. Pred nama je 1700 kilometara morskog puta do Đenove, a onda smo, recimo, kod kuće. Hvala. Pozdrav. Pozdrav! A u sledećoj epizodi pogledajte kako izgleda brodski život na trajektu, odnosno na feriju, koji prevozi kampere, kamione, automobile i putovanje 50 sati preko celog Mediterana.